Bila je ovo nedelja u kojoj je svako vesti i događaje tumačio onako kako mu odgovaraju. Dakle, ništa novo, ali zanimljivo. Ja sam Jovana Štetin Lakić, gledate 7 na N1. Stigle su nam COVID propusnice. Kakve su? Nisam zadovoljan. Stigli su nam i izveštaj Evropske komisije i mišljenje Venecijanske komisije. Kakvi su oni? Mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo dobili pozitivno mišljenje. A kako ocenjujemo Jovanjicu, Negotin, Mionicu, Johnny Deppa, Viktora Orbana, Milorada Dodika i naravno Aleksandra Vučića? Saznaćete u narednih 25 minuta. U nedelji u kojoj je jedan 16-godišnjak iz Kruševca preminuo od posledica koronavirusa, krizni štab se sastao i doneo odluku o uvođenju COVID propusnica. I to kakvih. Ja ne verujem u mere. I rekla sam to i medicinskom delu kriznog štaba i da vam kažem, ne slažemo se u tome. I moja je odgovornost. Od tada do juče, zaključno s večerašnjim danom, preminulo je 900 ljudi. 900 ljudi je preminulo. To su majke, očevi, sinovi, kćeri. Da od subote, sada ove subote, 23. oktobra, od 22 časa, uvedemo COVID propusnice za sve ugostiteljske objekte u zatvorenom prostoru. Meni se ovo stvarno nadovezuje na ono što smo čuli u februaru 2020. da je ovo najsmešniji virus, pa sad imamo i najsmešnije COVID propusnice i tu ništa nije smešno. Pa pazite, ja sam sinoć bio u situaciji da me zove moj drugar, dobar prijatelj, vlasnik jednog poznatog restorana u Nišu i kaže, pa šta od 22, kaže, ja u 22 treba se s njima svađam, oni su već popili, treba da se tučem s njima da oni izađu. Dobro, to jeste malo nelogično, priznaće. Ne, on kaže, zašto niste ceo dan? Pazite, čovek znači koji živi od toga. Zato što je tada nekako najveća verovatnoća da će neko da se zarazi. Zato što je tada muzika, pesma, grljenje, veća količina alkohola i sve skupa. Mnogo je rizičnije nego kad sedite u kafiću u 9 ujutru. Naravno, neće biti lako, pogotovo u prvi dve nedelje očekujem veliki otpor gostiju. Opet, s druge strane, možda će ovi koji su vakcinisani, koji imaju antitela, dolaziti u klubove više, a ovi drugi će, ne znam što da očekujem. Nisam zadovoljan, ne zato što sam nezadovoljnik kao čovek, nego jednostavno što sam tužan i ne mislim da će ove mere biti dovoljne. Neće imati nekog efekta na smanjivanje broja zaraženih i na smanjivanje onog broja ljudi koji se nalazi u bolnicama. Svakako je dobro makar nešto učiniti, ali mislim da efekat toga će biti gotovo nikakav. Predsednica vlade i predsednica kriznog štaba je u pravu utoliko što ona ne veruje u mere, ali ne veruje u ovakve mere koje je donela, a to su besmislene mere. Ja mislim da je spas u vakcini, ne u propusnicama, ne propusnicama, spasi u vakcini, ali ljudima kojima ne možete to da objasnite, ne znam šta je to što možete da objasnite. Prosto ne vredi. Da pevamo pesmu ovu, ove godine da Kosovo. Samo da vam kažemo, znači sve velika prevara, virusi ne postoje. To je najveća prevara u istoriji čovečanstva. Evo, ja mislim da je svakom ko ima mozga jasno se radi o COVID-fašizmu, o metodi uvođenja novog svetskog poretka. To nije kršenje osnovnih ljudskih prava zbog toga što je vaše pravo da li ćete ići na to ili ne, ali od toga ne zavisi život. Radim s pacijentima svaki dan. Svaki dan, bez maske. Zaštićen sam, znam kako se štitim i reći ću svima kako da se zaštitim. Stavljam Pavloviću u mastu nos. Da komentarišem ljude koji na protestima sinoć i preksinoć stavljaju Pavloviće u mastu nos i govore da su se time zaštitili od korone, stvarno ne mogu. Ne mogu jer želeo bih da kažem koliko je to neodgovorno prema ljudima, a sa druge strane smatram da je tim ljudima potrebna pomoć. I ljudski sam frustrirana. Koliko je lako spasiti sve te živote.
Ma, stvarno mi dođe da plačem. Koliko je lako spasiti svaki taj život? Samo da se vakcinišu ljudi. Da, tako je lako. Ali nedovoljno za jednu od najistaknutijih doktorki u Srbiji. Ona je čekala takozvanu srpsku vakcinu, koja sa Srbijom ima samo punjenje i pakovanje. A zapravo je Sputnik V. Ništa mi je bolo. A mi stariji pamtimo Torlak. Niko nije postavljao pitanje, mi smo verovali u sistem. I zašto ponovo da ne verujemo u svojoj kući koja postoji? Koliko godina samo me posjetite? Sad će 100 godina. Alo, bre. Alo. I ja sad treba da ulozim, ne znam koje vakcine, mogu naši ljudi da proizvede. Ja moram da priznam da sam čekala Torlakovu vakcinu, nisam htjela da se vakcinišem i to je razlog što me nije bilo u medijima, jer sam smatrala da nemam pravo da se pojavljam u medijima dok ne dobijem vakcinu. Ali sam insistirala da to bude naša i kažem danas sam izuzetno ponosna i hvala Bogu što se sve tako lepo završilo. Hvala Bogu što i u izveštaju Evropske komisije piše da smo napredovali na putu ka Evropskoj uniji. Jesmo li zaista? Pa i to što znam, ne smijem sad da govorim, pošto će popodne Žio Frej i Ana Brnabić da drže konferenciju za novinare, tako da bolje izveštaj. Moram da kažem da je ovo jedan od boljih izveštaja koje smo u poslednjih nekoliko godina imali. Meni se lično čini da je ovo daleko najbolji izveštaj o napretku koji smo imali u poslednjih nekoliko godina. Mislim da ovde nema mesta za preterano oduševljavanje kojim smo izloženi prethodna dva dana u vezi sa ključnim nalazima, s obzirom da je određen i ograničeni napredak u pojedinim ključnim oblastima isključivo formalne prirode, znači usvajaju se neki dokumenti. Zaista je napredak evidentiran u svim oblastima. Svakako smo izuzetno zadovoljni što je ovim izveštajem o napretku konstatovan napredak u skoro svim oblastima. Očigledno je da se ovaj izveštaj, iako je napisan crno na belo, čita različitim naučarima u zavisnosti od toga ko ga čita. Ocene su negde bolje, odnosno napredak je negde veći, negde manji, ali je svakako evidentiran kao napredak. A ono što mi je posebno važno je što je konstatovan napredak u apsolutno svim političkim kriterijumima i u reformama u oblasti vladavine prava. U oblastima u kojima smo očekivali da izveštaj bude problematičan, on to i dalje jeste, naročito u oblastima koje se tiču vladavine prava i slobode medija. Mislim da je ovo jedan dobar izveštaj, objektivan izveštaj, da prepoznaje napore, da nam govori jasno gde da idemo, kao što nam je i prethodni izveštaj govorio u kom pravcu da idemo i sada ovaj izveštaj pokazuje da smo u tom pravcu i išli i da smo ostvarili rezultate. Neko može bude srećan sa dvojkom, neko može bude srećan sa trojkom. To je ocena tri. Srbija ako hoće da dođe u Evropsku uniju, države članice će nas očekivati da dođemo makar do neke jake četvorke, ako ne i do petice. Evropska komisija vrlo jasno kaže da je određeni ograničeni pomak učinjen u ovim ključnim oblastima. Ograničeni pomak kada prenesete u brojčane ocene, to znači da smo dobili dvojku. Ja sam zadovoljna. Opet, postoje neke stvari gde, čini mi se, smo mogli još malo bolje, ali to po strani, ovo je stvarno jedan od onih izveštaja gde ne možete da ne kažete dobro smo radili. Srbija je 7 godina u pregovorima i ja ne vidim kako mi možemo da se oduševljavamo trojkama. Znači, mi treba da pričamo o tome da dostignemo u jednom trenutku standard Evropske unije, a naš pomak je minimalan. Kakav nam je pomak u vezi sa izmenama Ustava? Šta kaže Venecijanska komisija? Valja li ili ne? Opet zavisi koga pitate. Mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo dobili pozitivno mišljenje, odnosno da je ocenjeno da je predlog tih ustavnih amandmana u skladu sa demokratskim evropskim vrednostima. Ako nam je neko merilo uspeha, da li je ono što smo poslali prošlo sa pozitivnom ili negativnom ocenom, čini mi se da smo više na terenu negativne, jer će morati da bude ozbiljnih popravki. Preveliki optimizam nije nešto što je došlo od Venecijanske komisije, možda je to tako pročitano u političkim krugovima. Time su stvoreni svi uslovi za to da Odbor za ustavna pitanja
Narodne skupštine Republike Srbije utvrdi konačan tekst tih amandmana i da ih pošalje Narodnoj skupštini kako bismo na plenarnom zasjedanju usvojili tekst ustavnih amandmana, odnosno tekst promene Ustava. Ustrojstvo saveta, ustrojstvo tužilaštva u celini i uloga predsjednice Vrhovnog kasacionog suda je dovedena u pitanje i to je ono što će svakako u ovom vrlo, vrlo kratkom roku, kao što ste vi rekli, biti predmet potencijalnih izmena. To su sve jasni saveti koje je Venecijanska komisija dala u svom mišljenju i koje Srbija mora primeniti, to jest oni koji u ovom trenutku izrađuju ovaj nacrt Ustava. Ako na papiru sve i bude dobro, u praksi bi moglo da se desi da čovek koji je otkrio Jovanjicu bude premešten u odeljenje za ratne zločine. Inače se radi o policajcu koji je odlikovan kao načelnik odeljenja za suzbijanje narkotika. Pozivam Slobodana Milenkovića da primi zlatnu medalju za zasluge. Slobodan Milenković je načelnik odeljenja za suzbijanje narkomanije i krijumčarenja u Beogradskoj upravi kriminalističke policije. Vodio je najsloženije akcije zaplene narkotika koje su uspešno realizovane. Svojim odnosom prema radu daje primer svim kolegama. Tog čoveka sam upoznao kada su Dijana Hrkalović i Nebojša Stefanović predložili bili za neku nagradu. Ja sam mu lično uručio. Nemam pojma ni šta radi, ni kako radi, ni koliko radi. Par dana pošto je Jovanjica otkrivena, inspektor je priveden od strane sektora unutrašnje kontrole na poligraf i istog trenutka su krenuli pritisci na njega i to traje već dve godine. Nemam pojma ni da li se premešta, ni da li se ne premešta. Niti je to moj posao. Ja to tumačim kao zaista ponižavanje institucija ove zemlje. Ti mladi ljudi su se borili za pravni poredak ove zemlje. Oni su se borili za primenu zakona. I u jednom momentu dokazi koji su oni prikupili, ponavljam, koje je prihvatilo tužilaštvo i na njihovim tim dokazima se bazira postupak, u jednom momentu ti dokazi postaju politička smetnja. Postaju nekakav politički rizik. Obračun sa Milenkovićem je obračun uzrokovan Jovanjicom, ali je jedna preventivna akcija koja treba trajno da pokaže svim policajcima kako će proći ukoliko budu solirali i ukoliko budu samostalno vodili bilo kakve akcije koje ne prolaze filter izvršne vlasti i koje su, da kažem, ispod radara, a mogu da proizvedu po vlast štetu kao što je to nesporno proizvela Jovanjica. Međutim, rešenje o premeštaju Milenkovića nema ko da potpiše, s obzirom da je direktor policije Vladimir Rebić na godišnjem odmoru, iz kog će verovatno samo preći u penziju. A sve to u jeku afere sa Dijanom Hrkalović, koja inače po ovo nedeljnoj odluci ostaje u pritvoru. Mi smo podneli krivičnu prijavu 2016. godine, Mladen Trbović i ja, u avgustu mesecu za isto ono delo za koje je sada uhapšena. To je za isto krivično delo, odnosno za trgovinu utice. Mi smo je tada prijavili, sad zamislite da je tada država htela da se bori ovo kao što sad hoće da se bori protiv Dijane Hrkalović, da je tada reagovala, mi ne bi imali grupu Veljka Belivuka i ne bi imali otetih i ubijenih 20 ljudi. Mi smo ludi da ne vidimo da se to pakuje sa Nešom Stefanovićem, to je stvarno jedna od mislim da će se to izučavati. Dakle, to stvarno više nikome nije jasno zašto nas maltretiraju 2,5 godine i Vučić i Neša Stefanović. Dakle, ovo je stvarno jedno potpuno ludilo. Ja moram da kažem da je Dijana Hrkalović kao državni sekretar policije svesno učestvovala u stvaranju takve atmosfere u društvu. Znači, to nije ovaj atmosfera u medijima, nego je to atmosfera u društvu. Iz tog razloga nekako sada kada se i ona našla, kako se zove, u tim okolnostima, a opet bila je kreator na neki način indirektno ili direktno svega toga, mislim ja kao i novinar i kao čovjek i kao građanin nove države ne mogu da imam neku preteranu empatiju prema tome. Jedna od vesti nedelje su i rezultati lokalnih izbora na Kosovu i Metohiji. Za srpsku zajednicu, bez iznenađenja. Srpski narod na ovim izborima poslušao je poziv svoje srpske liste i svog predsjednika Aleksandra Vučića.
i u ovom rekordnom izlaznošću dao podršku da se nastavi borba za opstanak i ostanak na ovim prostorima. Dakle, želim da obavestim građane da su kandidati Srpske liste pobedili u svih 10 opština sa srpskom većinom. I u ovoj borbi smo bili svi zajedno, zajedno sa predsednikom Vučićem. Ovo je pobeda našeg naroda, ovo je pobeda našeg predsednika Aleksandra Vučića. Ovim putem šaljemo velike pozdrave našem predsedniku Vučiću. Predsedniče Vučiću, veliko hvala iz Severne Mitrovice. Slična tema, lik, a i rezultati na lokalnim izborima u Mionici. I ovde, bez konkurencije. Prvo ćemo krenuti od Mionice u kojoj se i nalazimo sa svih 38 biračkih mesta. Kada smo obradili rezultate, izlaznost je 70% tačno. Dakle, 7683 osobe su izašle na ove izbore, a Srpska napredna stranka je osvojila 71,44%. Ja sam nezadovoljan rezultatima u nekoliko sela, uključujući i Donje Mušić. Donje Mušić, tamo smo očigledno mnogo grešaka napravili u selima prema Divčibarama, gde smo dobijali oko 60-63-4%, tu smo neke velike greške pravili. Sela prema Divčibarama, dakle od Krčmara pa naviše, tu su bili lošiji rezultati nego u Vrujcima, Dučiću i tako dalje, tako da tu ćemo da analiziramo sopstvene greške i da vidimo šta je to što možemo da promenimo u budući. Zadovoljniji je bio rezultatima u Negotinu, gde su čak i imali protiv kandidata, ali i opozicionu kontrolu izbora. Ne i nepravilnosti. Ili ih predsjednik nije video. Što se tiče Negotina, u Negotinu su 72 biračka mesta. Sa tih 72 biračka mesta, Srpska napredna stranka 75,44%. Slobodno čitajte. Ajde. Evo ga. Spisak je dat. Spisak. E, napad na lice. Napad na birača. Nemate pravo nikog da snima. Ne, nemate pravo da radite to. Nemate pravo da radite to što radite. Ovo je neviđeni pritisak da policija hapsi članove biračkih odbora koji su uhvatili članove iz Srpske napredne stranke sa duplim spiskovima, sa drugim listićima, sa spiskovima za glasanje od kuće i oni su prijavljeni i uhapšeni. Ko ste vi? Ja sam Danijel. Na kimi sam se? Znači, meni je rečeno da je gospodin dobio poziv u Sikovu i da je potrebno da se odmah javi policijska stanica. Znači, ja vam predlažem da obavestite svog nadređenog koji vas je poslao na izvršenje zadatka da ne može da na taj način se privode lica, zato što je to onda privođenje, onda vi imate nalog za privođenje, i na taj način onda tek možete da postupate. Uz ovo što je on dobio, on ne može da bude priveden u policiju. Znači, čak i kad imate jednog protivnika i nemate protivnika, će Srpska napredna stranka krši zakon i da maltretira ljude. I mislim, to smo znao i bez ovog njihovog izlaska na izbore. Novo što smo saznali je da će da koriste i redovne snage policijske uprave, odnosno pripadnike ministarstva unutrašnjih poslova. To je nešto ja makar do sada nisam video. Narodna stranka je juče tokom dana podnela prigovore na sve nepravilnosti koje smo utvrdili na biračkim mestima. Mislim da ćemo danas ili sutra, naravno u skladu sa zakonskim rokovima, podneti zahtev i za uvid u birački materijal, zato što sumnjamo da je jedan značajan broj glasačkih listića za Narodnu stranku prebačen Srpskoj naprednoj stranci, tamo gde je bila slabija kontrola izbora. Interesantno mi je da nešto imate da zamerite, pošto niko ništa nije zamerio ni na jednom biračkom mestu. Ama baš niko ništa. Sem vas. Čak ni oni koji su bili srećni, koji su dobili 12,5% umesto 18-19 koliko su imali pre 4 godine.
Još srećniji bio je na severu Vojvodine, gde je sa Viktorom Orbanom označio početak radova na rekonstrukciji pruge Segedin-Horgoš. Hvala vam, gospodine Orban. Sve najbolje vam želim. I hvala vama, dragi prijatelji, što vas je ovoliko hiljada danas ovde došlo da pozdravite i mađarskog premijera i ovu veliku akciju i veliku stvar za prijateljstvo Srbije i Mađarske. Sada pozivam predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića i predsednika vlade Mađarske, gospodina Viktora Orbana, da simbolično spoje prve šine i pragove i na taj način označe početak radova na rekonstrukciji i modernizaciji ove železničke pruge. Da je predsjednik u vinariji. Dakle, relativno mimo posla i relativno uz osmeh. To je međutim promaklo Siniši Malom, koji je odlučio da ga izvede i raspoloži. Procenite da li je uspeo. Verovali ili ne, naterao sam predsjednika posle dugo vremena da izađe iz četiri zida. Pošto se nije osmehnuo jedno mesec dana, znao sam da bar kiseli osmeh mogu da izvučem samo ako ga dovedem na Beograd na vodi. Ponosan sam na ono što smo uradili. Ponosan je i Milorad Dodik na svoje ovonedeljne poteze. Toliko opijen pesmom i muzikom da je pesmu staru nekoliko godina proglasio starom više od 100. Srbija je velika majka. Šta je to nenormalno i nedozvoljeno? Gdje piše da ne smije da uđe harmonikač? Ili gdje piše da ne smije da se pjeva? Ili gdje piše da ja kao srpski član predsjedništva ne smijem da imam u svom kabinetu alkoholna pića? Šta, hoćete i to da zabranite? Ako to kod Džaferovića, to ne znači da treba biti kod mene. Ja poštujem to pravo Džaferovića da tako ne radi. Ali ću mi isto tako reći da smo ja i Komšić u njegovom kabinetu pili rakiju prije nekoliko mjeseci. Eto. I šta sad? Odjednom samo je problem Milorad Dodik, jel da? I pjesma koja nikoga ne dira. Romanija je predivna pjesma. To danas što smo mogli da vidimo, jedan najobičniji primitivizam, pravo da vam kažem. Lako je glumiti mangupa, ali posljedice tog mangupka mogu biti loše. I nije naše pravo, niko nam nije dao pravo da takve stvari radimo. Znate šta bi ja sve uradio u određenom raspoloženju. Ja sam pio Pukni zoru pjesmu, to je, on to pogrešno razumio, vjerovatno. U svakom slučaju, to je divna pjesma koju su pjevali srpski vojnici na Kajmakčalanu prvi put u teškim borbama kojima su se borili da se vrate na prostor Srbije na Solunskom frontu. I jedna divna pjesma koja ne vređa nikoga, koja pjeva i opjevava ratnike koji se vraćaju iz rata, a ne ratnike koji idu u rat. Pažnju je tokom nedelje izazivao i holivudski glumac Johnny Depp, koji je, kažu, u Beogradu proveo 24 sata. Johnny, look at that.
DP zakasnio na najavljenu konferenciju za novinare, ali je odmah po sletanju otišao na sastanak sa predsednikom Srbije, gde je saznao da će uskoro biti odlikovan. A potom je prisustvovao proslavi u svoju čast, na koju je takođe zakasnio, ali su obožavatelji imali razumevanja. Predsednik pak nikad ne kasni. Prošle nedelje je sa svojim pratiocima na Instagramu podelio kako počinje dan. Svako nedeljno jutro počinjem uz novine. Ne umem da čitam te portale i ostale čude kao svi normalni ljudi. Sam naučio kao starom adetiv da gledam sve novine i Politiku i sve druge i onda kreće dan. Danas imam Zemunska gimnazija, pa dan je bije, pa idem u Jagodinu, onda uvečeno sa potencijalnim investitorom večera, tako da nije lak dan, ali nedelje jutro uz čaj i novine, uvijek je super i tako počinje dan. Sunce je i želim dobru, uspešnu i lepu nedelju svim građanima Srbije. Ovako je izgledala predsednička nedelja. Vi ipak malo odmorite. I ostanite uz N1. Doviđenja.